Dragi naši, dobrodošli na naš novi video. Evo, kao što smo bili jučer na Jadrani, krećemo prema Agronomskom. Dobar dan, ovaj Gordan je pri telefonu, neko me jučer s ovog broja zvao. Da, to znam. Okej. Okay. To bude onda dolazila kao jedinstvena uplatnica ili opet ona bila svojna? Normalno, kako je do sad dolazila? Okej. Okay. Okej. Okay. Da. Da. Da, tako je uvijek dobivano, tako je uvijek dobivano. U redu. Okej, okay, u redu. Za garažu je uvijek dobivano dvije uplatnice, jer su dvije garaže. A ovo je ostalo, bilo sve na jednu. Jednu gospođa. Gospođa Shannon. Shannon. Da. Da. Dobro, u redu. Pa može se tekućim datumom da sad ne ponavljate se od ovoga. Okej. Okej. Onda sa 1.6. dolaze odvojeni. Dobro. Odlično. Okej, u redu. Hvala. Okej, u redu, može. Hvala, dođenja. Da, je bila dobro, eto je. Da, dobro. Pazi, lokvica da se ne nagadiš. Da, idemo što se šef buni. Tu smo Ivane. Možda ti je malo previsok, ajde. Mislim da bi stavio. Da, uzemo ga. Evo ga. Eto, ljudi, ti, zvali su nas. I stavljaju ključe, i stavljaju ključe. A on neće. Na sve su biti pokućali. Ja njega po ovom je. Ne budem nosio. Kaj je, Ivane? To je bilo, ćeš vode pit, ajde. Pi vodice, ajde. Eto, ljudi, moram, mali je žedan, tako da ne mislite što se zbiva, evo. I to sve vala je žedan. I evo je hranu, pa eto, isto kao i mi. Sad ćete čuti, da idemo na Agronomski fakultet. Tamo je nešto povedano s biljkama. Evo, ja ako ili ću izvući nekakve fotke, tamo što će slikati ili će biti snimka, to ne znam stvarno. Ali evo, sad ćete čuti u putu što i kako. Što i kako i što dalje. Evo, Ivane, ideš s nama. Ideš s nama. I to sve, da, zvali su nas iz gradskog stambenog. Sad će supruga vam reći o čemu se radi. Ništa, došlo da razvojimo išli uplatnice. To će sada 1.6. tako da unatak ne šalje. Odlično, odlično. Onda će samo da se nastavi. Da, sada automatski ide onako da prijelja automatizam, kaže ne mogu više prekinut. To se već ovoga i sad od 1.6. će ići tako kako se onda mogu. Odlično. I onda će valjda doći izmjera, ponovno da se provjeri sve i dobro. Da. A možda i neće, možda će gledat onom starom, znači. A da, ja je spomenula 44 kvadrata. Da. Ono će gledat po starom. I dvije garaže. Kažem ja, jučer da spomenula da ne znam koliko su velike garaže, ali uvijek je tako dolazilo. Odvojeno za garaže i dolaze. I utakle su dolazili. Samo sad će i dalje dolaziti.
ali za... Uklopnice, ali na različite ime. Pa to je trebalo odmah. To je trebalo odmah i to je to. I onda bi sve naučila režiju. I onda će biti, kad bude svako svoje režije plaćao, onda će se naučiti na režiju. Neće nas šefovat i prijavljivat policiji, centru i svašta nešto, a nećeš plaćat režije. Plaćat ćeš. Na nas dvojno. Sve ćemo mi to zrokat. Sve ćemo mi zrokat. Da svojite, onda ovo povuć gore. Boga, kažem, sve ćemo zrokat. Nema više mila rada. Da, znam. Ali nekako bi trebalo i to do zime riješiti. Znaš da za zimu trebamo plin za grijanje. E, ja, ako bude se moglo, da, da, ali vidjeti. Vidjet ćemo, riba bude, budemo platom. Ako ne ovu godinu ide iduća je 100%. Jer... Znam, sam i ja. Bilo bi najbolje kad bi mogli jedno, ali to se niko ne bude htio petljati posao. Da i za elektro odmah dođe plinara i kad smo već uprašeni, da to kupimo. Ali oni su svoje, oni su jedna firma, a plinara je druga. I to ti je... To ti je ono nemoguće. To ti isto koji po gradu. Ovi kopaju za kanalizaciju, ne znam kaj, i onda da misli faca dođe Tekom ili neko, ili Elektra, i onda provlači svoje kablove i opet. Ja znam kad su kod nas asfaltirali ulicu. I bilo je obavijesti svugdje da će da je prikupljen novac za mjesna uprava ovaj Ružmarinka odobrila sredstva i svašta i dođu ljudi, lijepo dignu asfalt i betonire, da, i lijepo zbetoniraju celu ulicu, lijepo izgleda sve sve i da mi se molim se došla Elektra, joj njima nešto i dođe bager i razjeba se. I sad opet imamo rupetina i svašta, tako da ništa nikad nije. Pa daj se dogovorite, bože. To drugo, ovaj stari asfalt i to, pa ajde, okej, okay, ali... Da, uglavnom, među danas, idemo danas sve... Danas sve... Da mislim. Ete. I danas idemo... Zapravo u prošlom video ono je ono, ali... Da, idemo... Na agronomski. Da. Idemo. Sad ćemo vidjeti... Kako doći ću, malo ćemo kasniti. A možda nećemo. Sad ćemo sjeti puno tramvaj pa dve stanice i... Tamo kod Traša. Kupno preko pješačku. Neko tako, dragi naše... Vozimo se tramvajem. Eto, veselim se što će svijet profesora. Evo njega nisam vidio. Od... Ohoho. Od 2016. Boga mi. Da.
Eto, drugari Poljajci. I dobro je, ljudi. Da, idemo ljudeki. Ide i naš bebac s nama i on će bit u Haltikulturi. Čak nam ide i tramvaj na semaforu, evo. Ma sve ide ko po loju. Što bi rekli, sve ide ko po loju jer ja sam u jako dobrom znoju. Da. Sve ide. Dobro, vidimo se u idućem videu. Eto, dragi naši, mi smo stigli na svoju destinaciju 2, a sad idemo na destinaciju 3. A to je, kao što je moja supruga bila rekla, agronomski fakultet. Aha, tu je pored potoka pa gore. Sad idemo na destinaciju 3. I eto ga. Eto. I opet nismo kupili ništa. A dobro, gledaj, budem. Aj, bit će i tamo nekako plašu na topu. Bit će nešto. Budem. A, sam slikao, trefio. Od sunca, a no laganiko, ali sam sliku potrefio, znači. O, kak je ovo nisko. Idem tu da ga ne droncim. S ove strane. Dronce. Sličemo u agronomsku. Eto, ljudiki. Moja supruga je s druge strane, a baš mi. A šta da ja radim? Evo je. Pa ćemo tu. Sad moram jako paziti na ovo skretanje. Tako. Eto, dolazimo. Ovo je završeno s košnika. Da. Da, neću. Ma dobro, evo sad ću. Ono, usred sunca, kiša pada, ono, cigani se žene odmah. Znači, moraju se i oni žene. Romi se žene. Koga? Bože moj. Kako da je? To ti je tako, ali. E, na ovom skretanju, da. Sad ga nisam promašio. Nisam promašio. Na ovom skretanju si ide. Gornja i donja šetnica. Šta? Ma ovo je agronomski radio. A ovo je grad radio. Kažem, gornja i donja šetnica. Da. A ovo ti je gore. To, te kotke, to ti je tako zezno to. S tim biciklima, kad ideš što tu tako lanac skače gore, dole, ono, tačno si lak poskidaš dole. To je, ovako je trebalo biti gore.
pa čak i betonirana je bolja. Sad se moram paziti. Idem do kraja. Stavim da ga navezim na krivo. Jebete. Ne mogu. Pa pite zvijem. Ma ne, znam, od prilike. Znam da smo ulazili tu, ali sam tamo idem preto parkinga. Ovo, pravi krug. Mislim da gore, da bi mi mogli gore otići, da ne mogu. Ako je malo, onda moram tu pa okolo. Jel da, nema malo, onda odmah spuštaš se na glavni ulaz. I sad ne znamo će biti na stakleniku ili, a mislim da hoće. Ćemo biti svi u stakleniku. Jedino ako ne bude bila u onoj dvorani, za konferencije. Moglo bi biti, a moglo bi svašta biti. Sad čekaj da ja vidim. Vidim na njih ulaz. Da, dobro, vam će se idem tu. Pa ću obići. E, mladosti moja, gdje si ti meni? Kad sam ja tu stalno hodao. A gledaj me sada. Ja sam više solo. Jesam se. Čekaj. Fakultet šumarstva. I drvne industrije. Onda je to na drugom skretanju. Pa dobro, nismo puno daleko. Ajde. Da smo 3-4 km. Bilo bi brutalnije. Oprosti, kako mogu doći do Agronomskog? Agronomski je on sa Azicom za odrena tamo. A mislim ima više ovih paviljona, tako da ne znam koji je. Okej, hvala puno. Hvala. Okej. Makar mislim da bi čak mogla se i tu probiti, ali neće se kažem da se ne bi zeznio da... Da nema maloga bi ja tu puknio po prečici, znam ja prečici. Ali ne mogu, samo su mi onaj stalno ću ga dizati. Tako da, nema smisla. Onda mi je ovo bolje. A su i zeznos, nisam već bio od 2016. zadnji put sam bio. Kad je bila u drugom mjesecu konferencija. I tad smo se svi opraštali. Je, bilo je suza, bilo je svačega. Baš mi je bilo tih od 10 do 12 mjeseca, svaka srijeda je bilo u Agronomsku. Uživo sam. Bilo je. Najteže je bilo kad smo počeli dobivati diplome. Pa mi najteže bilo. Jer takav tim ljudi kad imaš i kad te neko podupire i kad ti radiš nešto što je za život dobro. Kaj bi? Kaj nije ovo? Ogo! Ja sam je tu dole još. Miri se, kogu. Kaj je to? Miri se. Ja. Miri se, kogu, ajde. Sve
Ne. Joj da, to je ta zgrada. To je ta zgrada, zgrada. Gledaj se lijepo. No, smiješi se, daj. Ipak si ti pozitivan kamen. Nemoj tako, ljubavi. Nemoj tako. Joj, da, to je to. Da. Nema se mi to skrati. Da. Tu sam išao sa prošlom borom. Uff. Tu su staklenici. Juff. Oho. Da vidim i ovo meni digitalija živi još. Ko ima ih sad, on je ovako po... Kad se njede i ovoga, mi dok dođemo treba nekome javiti. Od organizatora da smo došli. Pa nemaš kaj, pa to je otvoreno za javnost. Pa dobro, samo kažem. Ne se kome javiti, to je otvoreno za javnost. A sad, može ti biti hrpetini ljudi, a ne mora ti biti niko. Što ti je sad veliko slovoše? Javio sam se poja, rekao sam da će doći 100%. Samo sad moram paziti, tu je sad, tu je ulaz, tamo su staklenice. Bok. Da. Kako je sve ovi kuti da pravi ovdje? Si ti mali? Da. Da, mali, možemo se tu baviti. Veliki. Veliki čukoboš. Čukoboš. Boš čuko. Da. Eto, ljudi misle što ćemo prema. Bez ljutni ljudak i ja sam bio zadnji tu. Prije, ohoho. Eto je neka ekipa. Ecipa. Jer sad mogu na njima za mališu. Da se uđe unutra. Nema rampa i njima. Ima rampa. Ljudevki, mi se da sad odjavljujemo, mislim na Agronicku. Očuvanje okoliša, u smislu dobrodružavanja učinjenja.
Danas ovdje očekujemo, zahvaljujući vama, medijima, promovirali smo događaj i svaki godine ima se više i više posjetitelja za koje smo pripremili različite radionice za djecu različitih uzrasta, predavanja, mogućnost kupnje proizvoda naših iza nastavnih grupa, mobilnost laboratorija, to je događanje koje smo nijeli smo pod održavanjem dana učara. Od sjemenke do ljepovitih proizvoda, radionice osmišljene za djecu, senzorne radionice gdje zanimljive se djecu događaju u kojoj biti se radi, gledanje kući, zone malo starije, zone još malo starije, obilazak vinarskih laboratorija, obilazak počnaka. Idemo dalje. Eto, dragi naši. Mi upravo izlazimo iz vrta. Jeste, sad ćemo. Evo Ivan idemo. Ali ćemo ići u povrćanima jer bi mi tako došli. Da, da mi prošetam, ta će on zaspat. Ta će on zaspat. Polako, profice, polako. Ivane, ajde smijice. Evo, sad će tata vuć po gasu, ajde, tata vuć je po gasu. Pa sad si presvučen, Ivane, šta je sad? Dok je vićeš? Da. Ko se buniš, popapao si, pio evo, si jao dobro? Evo, ja hoće, ono hoće malo brži pović, evo, nije na tata. Da. Nije na tata, nije ti veliko ište. Ovo si nismo te ište. Da. Ajde se malo primiriš. Moramo ga malo i prosjetiti. A, dobro. Dobro, on izišao, da? Sad će on zahvat. Čekaj se malo. Ne znam, suše za oči. Sad će on zahvat i on će spava da dobije. Eto, ljudi, možda malo puše vjetrić. Ali, eto. Sve to dobro. Eto, kupili smo lavande. Budemo, budete. Vidite cvjetove. Da. Budete. Pet lavandi smo uzeli. A pet? Da, pet sam te uzela. Da, kad prikupio ovakve neko dobro. Ma da. Pa ajde, pet nek bude. Htio sam treći uzmi pet, ono, na ovi. Bilo ono. Opala. Dobro što sam malo mi. Da to je malo povišeno. Aj, moja supruga je pogasa. A tu sam, malo i grbavo pa da. Zaobilazim rupe i vodu. Da. Ja potom ugazila sam bila danas u vodu, pa mi je malo otišlo u cipelu. Da. Eto. Mi je stigla po ovo izgleda. Tako. Nećemo vidjeti šta treba još. To su filantirati hranu, pa ćemo reći. Da. Tako. Da imamo još hranu. Neko zavrlo. I tako, eto, ljudeki, moji dragi. Šta drugo reći?
idemo polako doma, malo ćemo sad prošetati do doma. Da. I onda tamo, kao što uvijek kažemo, otvaramo video. Nadam se... Njen je osmijeh čudesta. Nadam se, Ljubi, da ti je bilo lijepo. I tako. Nijemo. Nijemo pri... Ovo je nešto privatno i nije za javnost. Samo se... Evo ga. Da. Mi smo riješili naše pitanje. Ali dobro. Aha. Da. Ovaj, da. I tako, evo, idemo polako prema doma. Da. Mislili smo otići do diskonta pa se kupiti, nešto smo se bili dogovarali, pa pošto smo kod Kraša da idemo nešto... Ma, neću odaći preko ovo. Pa dobro. A, vidiš. Dobro, dobro, evo Ivane, idemo doma, idemo doma, ajde. Mi... Čekaj, možda želim, ajde. Čekaj, možda samo... A di ti Duda? Sada ti. Ajde, evo. Ajde, idemo ga malo spustiti. Da. Da bi mu slučajno ispala Duda, da ne bi bilo, nismo znali. Možda ga i to muči. Tako. Da, spala bi on. Onda spala, ne znam. Eto, ljudi. Ti možeš metnuti u Aze fond, a ja ću onda pogledati namirnice ili još šta treba da se zakupi, ja se idem. Samo ne znam kakav mi je to Konzum klik, kaj god hoću, hoću da će ovakve, ne mogu, hoću ovo, ne mogu. Sve mi te njihove blesave aplikacije iskače. Ono, cirkus, mislim. A ima dostupno. Kužiš, popišeš i onda ti iskače. Kao da nije dostupno, onda metni to sa aplikacije. A ne, metneš, dodaj u košaricu i onda molim te lijepo šta se desi, desi se da ti ne možeš to pokupiti. I onda pri otvaranju računa lijepo ti kaže aplikacija daj me dostupno, ono daj me nemoj farbat, molim te. To je ono. Eto ljudi, nismo baš mogli nešto snimati, nije baš bilo nešto, tako da eto. Pa bilo je lijepo, ali dosta je bilo televizije pa nismo htjeli se. Pa ne to, ne. Možete više ubaciti. A ne to što je bilo televizije, nego... drugi put ćemo se malo više probati organizirati. Naravno sa profesorom sam diskutirao da bi mogli napraviti neke, kao nekakvu novitet u našem kanalu, da bi se uvelo i botanika, evo supruga će pokazati kad držimo doma to, pa ćemo paziti na to bilje, zalijevati naravno i to, a onda ćemo vidjeti što i kako, tako da, eto. Lavandu možemo uvijek imati na prozoru. Da. I tako, tako, da. I tako, tako, da. Eto. Mala se opravo zaspati. Neću, zaspati idem čisti. Jer ja nemam mislim da nam piše neki tiče, ja idem doma slagat ide i koliko idem spavati. Ne, samo kaži. Samo komentiram da je molim za cijelu. Jer, ono, ne znam kako me on bio probudio, i to sve, ne. Da. Nosač proge si izmokli.
gadno, gadno, to tako može tramvaj skočiti. A i ovako nam tramvaj već skače. Tako, tako. A da se bude mislim, ovo je pametna investicija, jer ja sam već to planirao negdje kupiti, pa nekako da odem i da pogledam. Tako da ono. Gdje se može ovaj Asia fond uplatiti iz Kekspija? Gdje sam većinu novaca digla na Kekspiju sa banke. Možeš, ali moraš otvoriti nalaz. Gledaj ću ja uplatiti svog računa, pa... Pa ti onda se vrati. Ti vrati koliko smo rekli, 30? Da, 30. Ja ti vratim 15, samo tim pošaljim. Ajde. Opa. I tako. Eto, ljudi, neki dan su bilo druženje sa profesorima agronomskog fakulteta, kažem. Mislim, baš snimili smo jedan intervju jedne profesorice koja je bila s nama na... koja je bila samo u projektu. Koja je bila samo u projektu. Tako da, eto. Ne znam, čak se razmišljam da skočim doma po DVD da ga da objavim taj video, ne znam. Jedino znam da će me povući emocije jer baš je bilo predivno. Ja sam bio, eto, možete potražiti na agronomskom fakultetu, ako još negdje postoji, hortikultura za osobe sa invaliditetom, agronomski fakultet 2007. I danas ste rekao da je projekt do 2011. Slušao, što je govorila profesorica HRT-u. Nešto je rekao da ide 2011. projekt, hortikultura. E, onda je. Da, može biti. Ma ja sam već ono sve više. Joj, da, 2011. 2012. Da, da, da. Jer 2012. drugi mjesec je bila konferencija završna. Da, da, da. Znam da je bila pred Valentinovo. Znam da sam bio profesor, vidio da koga ću, da s kim ću ljubovat na taj dan, kao, pred vam. Kaže, budem ti ja našla neku zgodnu učenicu. A dedali smo se malo, šta se, tako da onda. A eto, sad mi ne treba. Sad imam suprugu, imam dijete. Mirna voda brede dere. Da. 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 I sad ćemo morat voditi brigu o cvijeću.
5 komada uzeli. Da. Sada ćemo morati negdje tegli nabaviti. Ma, ima ih moja cara u podrumu, to poviš. Hvala. I tako ih misli bacati. Pardon. A substrata imamo. Pa lako, to ti mogu. Tri možemo staviti, nema, a dvije mogu stare raditi. Tako da... Gospodje žirafa. Ma to ti je bilo, znam kaj je to bilo, to ti je bila kao promocija za klince, kao da vide žirafu, pa uspud da skrenu. A budemo i mi sad. Dolazi lijepo vrijeme i mogli bi sad jedan dan. Šta je danas, petak? Da. Mogu bi ja Damira nazvati. I vidjeti kada i što. Kad je ona rekla da još mora pogledat, onda ćemo još mrvice pričekat da to se kupi, da spakira pa ćemo... A sutra ujutro bi trebalo ići onda u poštu, da ja uzmem te kutije. Da to se malo pakiramo. Pa u ponedeljak da se to sortira. Ha? Kaže da je on gaza. Pa dobro, pogledaj, pa šta, djete je. Pa djete, a ne mreš, gledaj, on neke stvari ne puži, on je hiperaktivac, on voli da se nešto dešava. Drugo smo ja i ti stari biti. A drugo je on, on voli, vidiš da njemu sve novo, daš mu ovo, on to film nabija. Njega, kak da ti kažem, njega to veseli. Tako da on... Da. A čuj, stara. Tako da. Čekaj da ukinem jednu sliku, gledaj kako je. Baš je lijepa zelenilo. Pa nema smisla. Lidimo da vam nije ljudi dalje. Kažem ti da ću otići doma, da ćemo još uvajati kaj nam treba za frižider. Ti još ima tijesta. Pa ima, da. I jako se je puno pojelo. I ovaj put ovo tijesto, malo mi je nezgodno zvati ovaj Šimu, da pitam gdje se... Ti se nalazi na tijesto, ono tijesto je tako dobro ispalo da ti ja opisat ne mogu. I bojao sam se da ću dobiti onu tvrdu koricu. Rekao, ko bu to jeo, majke ti.
A znaš kao igra najveću ulogu? To što sam ja uzao ono ulje od zvijezde, kaj ti je ostalo, to sam izlio unutra i metio sam to ulje, mlijeko, jogurt i sir i sol. I onda sam gore metnuo malo, jako malo papra da masnoća ne ostane na jednom mjestu i da ide po cijeli tur. I to je tak dobro ispalo. Mi su ljudi, mi su stvarno. Ne možeš. Tako da je ono to bilo top, top. Stvarno je bilo delegacija nad delegacija. Oho, na zdravlje. Na zdravlje. Sad vi igrate životom. Kad vas tramvaj bude povuka, onda će biti veselina. Da. Još ovaj tramvaj se mogu maksimum da upremu. Ne pored maksimum. Park maksimum. Joj, koga moram biti, ja nikad rekel. Ovo je očito kasnije. Kasnije, ovo je stavlja dalje. A može bi, da. Kad čujem tamo, tam ulice vlasi, obman koji se vlasi. Ja lego da ti građem dođe kuće. Eto, dragi naši. Eto, dragi naši, sve mi se... Mi smo polako počeli skupljati biljem za našu zamisao za visoku krediću. Da. Prva na tapeti je lavanda, možete raditi kada, ali ovoj lavandi će jako puno trebati, jako, jer je to pelcana, znači možemo ju i pelcati. Šta znači pelcati? To znači kad na proljeće mlade, kad izrastu mlade, onda uzmete... Jedan dio, tako je. I to se stavi u vodu i u nekakvu teglu da spusti korijenje. Tako je, znači meće se u teglu sa zemljom i certifikatom i uzmete jednu bocu od litre i pol ili dvije, odrežete vrh škarama, nožem, čime,
i poklopite taj dio gdje se nalazi lavanda. Šta se s tim dobiva? Dobiva se to kad metnete na sunce, dobijete kao jednu vrstu staklenika. I onda kad vidite da je počela ta vaša lavanda ili nešto tjerat, dobivat nade, onda pomalo skidate tu bocu. Znači ne odmah, jer bi ta biljka mogla kad se znači poveže sa zrakom, mogla bi odmah ugenuti svašta nešto, nego uzmete iglu, znači iglu na visokoj temperaturi, neće ga zagrijavate i počnete sa bušenjem rupa. Znači u prvom navratu bušite rupu 3 komada, svaku rupu na jednoj strani i onda svakih 5 do 6 dana bušite, znači u prvoj turi bušite 3, onda možete bušiti 6 i kad vidite da je para iz boce kao, ajmo reći, pomalo da nestaje, onda skinete cijelu tu bocu. I onda šta je dalje, nastaje da počinjete voditi brigu o tome i onda pomalo zalijevate, gledate i vidite kako raste. I onda kad dođe do jedne određene mjere, onda ju sadite u vrt. Ili ju možete imati u jednoj velikoj tegli i onda je svake godine šišat, pa imati u tegli. To nema dvorišta, možete i tako. Ako vam je recimo nezgodno zbog stepenice ili nešto? Da. Tako da je. Da, veća tegla je to može kao mali ili visoka gredica. Da. Kao mali vrt biti. Da. Na balkonu, na terasi, gdje god možete staviti to, staviti. Da. Tako da je. Ako ste negdje na selu, možete si napraviti mini staklenik. Da. Ja to ne mogu, ja sam u gradu. I bilo bi mi jako nezgodno. Jer je terasasta ovoga. Moji vrtovi su terasasti, kao terasi napravljeni. To je ovoga. Nezgodno, trebala bi sva tri vrta ona. Sve svake godine čupa travu i sve. Eto, ako bude Ivan bio miran, možemo napraviti i video sa tih 5 lavandi, pa da ljudi vide i taj video. Tako da, imamo svašta nešto. Sutra možemo baviti. Ne moramo izađijat lavandine ulje, nego negdje ovoga. Ne moraš. Gle, ti možeš napraviti. Samo lavandu uzgajati. Lavandu možeš uzgajati, pa možeš, ako si vidjela kad kod mene one jastučiće na vješalicama. Da, da. Možeš i to tako koristiti. Da. Onda danas to nešto s tim otvoriti. Pa možeš. Svašta se može. Ali dobro, ovo je tek početak, ja sam rekla da dobro, polako. Danas, sutra počela sam voćem povrćem, Boži, sa povrćem, paprikom, paradajzom, tako. Ako bi bila veli... A lavandu preko godine, preko ljeta kad odemo na more, onda znaš kako možeš se čuvati. Ja tako radim sa svim biljkama doma. Uzmeš veliki lavor ili on kao posudu i nju naliješ vodu. I u tu metneš teglu s nekakvim biljkama. I onda ona se natapa i ona sama uzime vode koliko treba.
A nama će to dobro doći ta struka, jer eto, radi određene osobe, mama ne želi doći gore, eto, jer određena osoba je moju mamu, ajmo reći, ne izvrijeđala, nego bila je nekulturna. Tako da, eto. Bila je nekulturna. Tako da, eto. Znači, niti moja mama ne želi doći niti moje supruzi, niti malome, niti mi. Eto, šta je oholost napravila? Tako da znam. Eto. Tako. Čakim riječima oskratila je malo me ba. Da. I znači ja sam morao... Da smo mi recimo na drugom dijelu grada, da je baka na drugom, ne bi mogli ni baki ni baka k nama. Da. Koliko često sad malo ide, još je to dobro. Da. Jer to je prva stvar. Makar smo mi kvart do kvarta i eto tako je kako je. Ovaj video rezat neću, tako da javnost to dobro čuje, pa da se neko već malo i zapita. Tako da znate. A dobro, je malo nezgodno. Nije, gledaj, riješilo bi se to nešto. Dobri. Ako niš drugo dobe, dobiju taksi i vrati. A dobro, baš svaki put pa dobro, pa gledaj. Pa na taksi mjesečno troši, znaš koliko je to, pa nije baš... Koliko? 10 eurića. Pa 10 eura, sad 10 eura sutra... Pa dobro, koliko? Došla bi dva put jedno i to ti je to. Nije to puno. Pa na kraju ja se mogu sa eko taksijem dogovoriti, pa uzeti za bezbroj vožnje kupu. Za cijelu godinu. Čula si gospođu iz Matartinga, preko taksije, šta je rekao? Da. Tako da on. Tako vam je to, ljudeki moji dragi. Jer kad kava se pije u Esplanadi, i to je to. Tu je sada buka. Auti i autobusi, kamionu za punom snagom, pa ćemo se mi za sada oprostiti. Odjavljujemo se od ovog videa. Da. I do sljedećeg. Videa, vidim. Šerajte nas, lajkajte nas, dijelite nas. Da. To je to. To je to. Tako da, eto. A da samo ponovim za idući tjedan, tamo 21. ili 2. Opet putujemo u Zagrebački holding. Poblječ koji je mali zaradio. Da. Zašto nekome da, tako imamo pravo i mi. Da. Eto. I tako. Tako je. A od 1.6. kao što ste danas ujutro čuli, meni dolaze razvojni računi od stambenog gradskog komunalnog. Tako je. Pa kome pravo, kome krivo. Tako je. Oni prvo to mislim naprave, makar mislim da će po starom oni to stati po starih ovoga kvadraturi, ali mislim da će ipak za provjeru doći da oni budu sigurni. Da. Da mi nešto ne bi šmuljali. Tako. Makar nismo ni šmuljali, rekla sam kak je. Uvijek, da. Svake godine, kak, bože, godinama kak dolazi. Ne svake godine, nego godinama kak dolazi. Da. Računi. I kak je tamo za njih zavedeno. Je. Eto ga. Ali ako treba doći čovjek za izmjeru, nek dođe. Nemam kaj skrivati. Tako je. Sad ćemo pustiti, imamo svijetsko pustiti, neću oče. Oče? Oče. I eto ga, ljudeki. To je drugo video. Da. Lijep pozdrav. Lijep i dragi pozdrav. Da. Sad ćemo zatvoriti video. Dvije bebe se mimo idu. Da. Eto ga, pozdrav i vidimo se u idućem videu. Tako je.